Socijalistička partija Srbije, odnosno opštinski odbor ovde kod nas, neguje dobru saradnju sa srodnom partijom u Bugarskoj, sa socijalistima u Bugarskoj i razgovarali ste o dovođenju jednog ozbiljnog investitora koji je zainteresovan za možda konačnu kupovinu 1. maja. Da li možemo da kažemo sad nešto više? Da, evo ja moram da na ekskluzivnu informaciju, mi smo pre 5 minuta, pre 10 minuta razgovarali sa našom koleginicom iz Sofije. Ona je najavila da će gazda fabrike, tekstilne fabrike iz Portugala, u ponedeljak biti u vladi Republike Srbije oko dogovora, oko Ahamure i to. Znači, to je ona informacija iz prve ruke koju ste vi sad dobili. Tačno da mi imamo odličnu saradnju sa njima, iz do sada smo radili, i zahvaljujući njima mi smo uspjeli da pravimo kontakt između te portugalske firme i naše ove Ahamure u Pirotu. Na nama nije da mi vršimo dalje pregovore, nama je obaveza kao partija levice koja se bori za radnička prava, da ovde obezbedimo ljudima da bolje žive. I mi se to trudimo. I ovo je jedan način i pokazatelj da razmišljamo i o 1. maju kao što smo uvek razmišljali o 1. maju. Vi se sjećate šta je bilo inflacija, kako je prva i tad je radio. Pa kad je došlo do požara pa smo napravili novu fabriku. Sa novom opravom, nove mašine. To smo mi uradili kad je SPS bio na vlasti. To što oni nisu znali da prodaju posle, to nije naše. Mislim, to nas niko nije ni pitao. Ali se trudimo da i dan danas pokušamo da pomognemo tim ljudima, jer oni to zaslužuju. Nije mala stvar, jer ja bi 500-600 radnika dostanu bez posla.